Ruski ambasador ubijen u Ankari. U terorističkom napadu u Berlinu 12 žrtava i 48 povređenih. Kako dalje svete da se bori? Da li je Srbija bezbednosno sigurna? I kako da ne živimo u strahu od zla? Stavove sučeljavaju profesor Fakulteta za bezbednost Zoran Dragišić, profesor Pravnog fakulteta u Novom Sadu Milo Bošković i psiholog Aleksandar Šibul. Sučeljavanje. Sreda, 9 uveče, RTV 1.